Molimo vas da nam se ukratko predstavite. Ime i prezime, završena škola, ako imate. Navedite radno iskustvo. Dobar dan, moje ime je Toni Močilac, imam 18 godina, završio sam prometnu školu u Rijeku. Jedanput sam bio radio kao perač stakla na pumpi i jedanput sam bio radio u kafiću i to je to. Prijavili ste se za radno mjesto vozača dostavljača. Recite nam zašto ste zainteresirani za rad u našem poduzeću. Pa zainteresiran sam za rad u vašem poduzeću zbog toga što me jako zanima posao vozača, želim to probati i završio sam tu profesiju i još mi jako puno treba posao. Prijavilo se dosta kandidata. Ne tražimo osobu s radnim iskustvom, ali nam je važno da nam ukratko iskažete svoje jake strane. A moje jake strane su to što sam jako komunikativan i jako se dobro snalazim u prostoru i mogu se snaći u teškim situacijama vrlo dobro i kada se nađe neki problem ja sam tu uvijek da ga riješim. Koja je vaša najveća prednost, a koja slabost? Pa moja najveća prednost je to što sam jako komunikativan, što se jako dobro snalazim sa ljudima i jako dobro pričam s njima, a moja malo slabija strana je što nisam baš vješt vozač. Svakodnevno ćete surađivati s drugim ljudima. Kakvi ste u timskom radu? Jeste li komunikativni? Jesam, ako sam komunikativan i u timskom radu se uvijek slažem sa svima i jako se puno nadam da ću steći koje nove prijatelje u svom poslu. Da ste vi poslodavac, koje biste 3 ključne osobine tražili od kandidata i zašto? Pa 3 ključne osobine koje bi tražio je to da budu komunikativni, da se dobro znaju snalaziti u prostoru i da znaju dobro voziti. Zbog toga da, jer ako znam da vozač zna dobro voziti, znam da ću mu pružiti dobru priliku u našoj firmi, a i s time da budu komunikativni i da se dobro snalaze, zbog toga da znam da ću raditi s nekim ko se može dobro snaći s ljudima.